upravo, upravo stigao, just arrival, just landed, što bi se reklo. A na Reminom brdu svojim psom, kampovanje. Evo ljudi, sad je malo zašlo sunce, tako je sparenčina, peče do bolo. Do sad je bilo sve hladovina, a sad je malo zašlo sunce. Evo predivan pogled, predivno okruženje, za ovaj 28. maj, 21. godine. Napunio sam ovaj rano do čepa i danas... Ljudi... Sićo, ajde u kad brzo, ajde! Sićo! Sićo moj!